Marko, vozač bajinobaštanske rakete, demantuje pravilo da je najteže raditi s ljudima i ne uklapa se u lošu sliku o javnom prevozu, posebno u velikim gradovima. Uz njega, kažu putnici, svakodnevna zamorna putovanja na relaciji Bajina Bašta-Užice kroz 10-ak sela postaju lepša. U ovaj autobus se ulazi uz dobar dan, kao u kuću, uz pozdrav domaćinu. Domaćin naravno pozdravlja i neretko tokom putovanja krene priča o svakodnevnim seoskim dogodovštinama. Prisnost je u meri pristojnosti, a atmosfera na točkovima duž vijugavog puta ka Užicu nekako topla. Najlepše komunikacija sa ljudima i sa putnicama, ja sam to, kažem vam, navikao da radim to. Već radim dugo godina, pričaju kako provode dane, malo je meni zanimljivo sa njima malo pričati. Lopio sam se ja ovdje sa ljudima. Marko, svi su, mora reći, dobri. Nema, prijatni su, što najglavnije, udobna vožnja. Ja sam putovao i u većim gradovima. Dobro, nije ni tamo loše, ali opet manje. Ova prijatnost je veća u manjim gradovima. Izuzetno profesionalan vozač. Tako da kad ulazim... Kako se ulazi u autobus? Sad dobar dan, a kad izlazim ja mu kažem sretan put, majstre. Hvala. Doviđenja. On im je gotovo prijatelj i znaju da će ih zastati ako treba primiti i predati pošiljku. Imam jednu pošiljku tu. Dokumenta? Za Užice. Za Užice imam. I onda će vas sačekati, preuzeti? I oni će me sačekati tu, preuzeti, ja uručim to, ako nema ja vratim nazad. Pobrinuće se i za najstarije i za najmlađe. Ima malo one djeca kad idu iz Užica u 20 do 6, pa kad oni uđu u autobus, ja njima kažem nemoj da spavate, gledajte kroz prozor, šta da radim sa vas kad prespite. Doviđenja, srećan put. U vremenu koje zbraja nervoze, stresove i distance među ljudima, ova autobuska slika je posve neobična. Ali takva je i bajinobaštanska raketa, koja je posle kraha matičnog preduzeća opstala upravo zahvaljujući vozačima, rešenim da rade bez plata kako bi sačuvali i linije i putnike. I tako do privatizacije 2006. kada je sve krenulo nabolje, pa se potvrdilo još jednom da se dobrota deljenjem uvećava.